Co się ma ogólnie? Dans? O. January 2019. Danas konačno ide klip sa dronom. Dobro došli. Danas testiramo. Šta je jako zanimljivo kod ovog Sparka? Pa prvo, ovaj Spark je izašao 24. maja 2017. godine. Preokruglo. Preokruglo godinu i po dana. Njegove veličine. On. Jako mali. Kao. Koliko je ovaj dron zapravo mali? Koliko on? Mali. Pekenju. Ovo je moj telefon. E. Toliko je mali. Znači, DJI Spark je zapravo jako, jako mali dron. Nije najmanji. Ili manji, ali jako mali. Jako mali dron, jedini mali dron koji može da snima Full HD. 4K ne može, neće moći, za to morate kupiti Mavica, ali da li je vredan tih para? Hajde pogledam. Ukoliko vam se ovaj video zaista svidio, kao i ovaj mali dron, ostavite like, share i subscribe ispod, a komentarima možete napisati neka pitanja ukoliko ih imate. Do tada, mi se vidimo u nekim sljedećim klipovima, gdje vam pokazujemo kako da editujete fotke na jedan dobar način sa jako jeftinim telefonima. Do tada, ćao! I još jednu stvar napomenem, jedno veliko izvini Princezi Psiho i Milanu Žmu Psiho, zato što sam, umjesto da se vidim s njim u Beogradu, otišao dron da snimam ovih dana u Novom Sadu. Opet, do sljedećeg puta, ćao!